Direktorka Centra za socijalni rad Tatjana Rajić nam je posebno istakla i problem gubitka stručnih kadrova iz Centra za socijalni rad, a koji su neophodni za nesmetan rad centra. Takođe se javila i potreba za otvaranjem kancelarije Centra za socijalni rad u gradskoj opštini Kostolac. Ono što je u proteklom periodu, da tako kažem, obeležilo naš rad, jeste stavljanje na noge, pre svega u tom infrastrukturnom smislu, obzirom da Centar za socijalni rad je tek negde u decembru, u stvari od mog imenovanja u julu mesecu do decembra, radio na izradi jako puno akata kojima se operacionalizovao rad same institucije. Osnovni ključni akt jeste akt o sistematizaciji radnih mesta, koji je dobio saglasnost ministarstva, isto tako saglasnost osnivača, i time negde mogućnost da rešimo ono što je za nas ključni problem, a to je upošljavanje novih radnika. Obzirom da je Centar za socijalni rad u protekle dve godine izgubio čak 5 stručna radnika koja rade na poslovima javnih ovlašćenja, ovo nam je bilo jako značajno, jer ćemo na taj način moći u budućnosti da se pred našim ministarstvom, a takođe pred ministarstvom finansija, naravno, obraćamo za popunjavanje tih radnih mesta. Takođe vezano za to, ali pre svega vezano za dostupnost korisnika uslugama socijalne zaštite, sa gradskom upravom grada Požarevca i sa opštinom Kostolac smo dogovorili otvaranje kancelarije Centra socijalni rad u Kostolcu. U toku je opremanje te kancelarije, sređivanje prostora i ja se nadam već nakon naredne skupštine i upošljavanje 4 radnika koje će biti zaduženo za građane sa teritorije ove opštine, čime će oni naravno smanjiti troškove dolaska u Centar socijalni rad i prosto će im usluge socijalne zaštite biti mnogo dostupnije. Takođe smo radili na ozakonjenju prostora Centra socijalni rad, obzirom da je ova zgrada u kojoj mi funkcionišemo dosta oronula i u jednom jako lošem stanju, neophodna je njena adaptacija. Tako da kroz sredstva koje ćemo, ja se nadam, dobiti na rebalansu, na narednoj skupštini, uspeti da obezbedimo sredstva za projektnu dokumentaciju, a nakon toga planiramo i obraćanje Ministarstvu za rad za sredstva za adaptaciju i dogradnju objekta, obzirom da ovaj objekat ne može da zadovolji naše funkcionisanje i uopšte broj radnika koji u ovom trenutku radi.